Pozdrav ljudi, Rupa na saksiji sa vama. U ovom klipu ćemo pogledati neke od najglupljih zakona koji trenutno važe na ovoj planeti, a neki vas čak mogu odvesti u zatvor. Pre nego što počnemo, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da napišete koji zakon od ovih navedenih je po vama najgluplji. Pa da krenemo. U Švajcarskoj je zabranjeno korišćenje vodokotlića nakon 10 uveče. U Libanu svakog muškarca kog uhvate da ima seks sa muškom životinjom kažnjava se smrću. Ako je u pitanju ženka, onda je to okej, valjda. U Severnoj Karolini je zabranjeno psovanje pred mrtvim ljudima. U Singapuru je zabranjeno žvakati žvakaću gumu. U Saudijskoj Arabiji ne postoji starosna granica za ulazak u brak. Tako da je 2008. sud u Saudijskoj Arabiji odbio devojčicu od 8 godina koja žela da se razvede od svog muža koji ima 58 godina. Ukoliko se nađete u Australiji, nemojte se maskirati u Batmana jer vas to može odvesti u zatvor. Zakonom vam je zabranjeno da umrete dok se nalazite u zgradi britanskog parlamenta. Ukoliko vas neko u Škotskoj zamoli da uđe kod vas u kuću i koristi vaš toalet, vi ste dužni da ga pustite. U Kaliforniji vozilo bez vozača ne sme da ide brže od 90 km/h. Ukoliko u Luizijani napadnete nekog tako što ga ugrizete, ako imate prave zube, to se karakteriše kao običan napad. Međutim, ukoliko imate veštačke zube, to se karakteriše kao napad sa oružjem. Ukoliko u Kaliforniji detonirate bilo kakvu nuklearnu napravu, bit ćete kažnjeni sa $500. U Australiji su taksisti dužni da u svakom trenutku u svom automobilu imaju plast sena. U Velikoj Britaniji ne smete da muzete kravu ukoliko ste pijeni. U državi Kanzas ne možete da koristite magarec ukoliko idete u lov na patke. Ali ako lovite neke druge životinje, to je skroz okej. U državi Maine možete biti kažnjeni ukoliko držite novogodišnje ukrase iako je uveliko prošla nova godina. Ovo bismo i mi mogli da iskoristimo. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svideo. Ukoliko jeste, obavezno ostavite like, pošto meni to dosta znači. Takođe možete i subscribe. Pišite u komentarima šta mislite o ovim zakonima, da li vam se neki sviđa ili vam je neki totalno retardiran. A mi se vidimo u nekoj od ovih drugih epizoda. Ćao!